Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje naciji. Poslanika Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine, sa nama i potpredsednica DJB Hana Adrović. Od protivustavno uvedenog vanrednog stanja mi smo se sa ovog mesta obraćali građanima i govorili o tome šta se dešava, kuda Srbija srlja i šta se dešava sa svima nama. Na svetskoj sceni je epska borba globalizma i suverenizma. Suverenisti se bore protiv globalizma, da zaštite slobodu čoveka. Globalizam želi da porobi ljude i da nam uzme slobodu. Ovo se dešava u svim zemljama sveta, u Srbiji takođe. DJB stoji na strani suverenista. DJB, mi smo suverenisti. Globalizam preko svojih medija, banaka, globalnih korporacija pokušava da kontroliše kompletno čovečanstvo. Ova histerija oko virusa je u stvari paravan iza koga se krije cilj, a to je kontrola ljudi. To je uzimanje vaše i naše slobode. Tome se moramo suprotstaviti. U Srbiji za DJB najveći politički protivnik su mediji. Mediji koji ne dozvoljavaju građanima Srbije da čuju ono što Dosta je bilo ima da kaže. Zbog toga su nam u stvari i najveći politički protivnici. Mi nemamo priliku uopšte ni na jednom mediju da dođemo do vas, poštovani građani, i da vam kažemo kako i šta mislimo o trenutnoj situaciji, da vam predstavimo šta želimo da radimo, da vam kažemo ko smo, da biste razumeli i na osnovu toga mogli da donesete odluku. Sve što imate na našim medijima je, nude vam se dve lažne opcije. Na jednim medijima se nudi sadašnja vlast, na drugim medijima se nudi bivša vlast. RTS, Pink, Informer vam nudi Vučića. N1, Danas, NIN, Vreme vam nudi Đilasa. Niko drugi nema prostor uopšte da vam se obrati, ne možete uopšte ništa da čujete od opcija koje nisu ni jedno ni drugo. Zbog toga imamo ove konferencije za medije iz hola Narodne skupštine i hvala vam što ih pratite. 22.000 građana je juče pogledalo naše obraćanje iz Narodne skupštine. Svakog dana na zvaničnom kanalu Narodne skupštine nas prati, odnosno naše obraćanja gleda između 15 i 30.000 ljudi. Ovo nam je jedini javni kanal preko koga možemo da vam se obratimo. Kad malo pogledate ta dva kampa, bivša vlast i sadašnja vlast, dobijate jednu jasnu sliku. Mediji kao što su Pink, Informer, Srpski telegraf, Kurir, vam podržavaju sve ono što radi Aleksandar Vučić, znači njegovu politiku, i podržavaju to kako to radi. Bahatost sa kojim vam se obraća, način na koji vređa vaše dostojanstvo, znači oni podržavaju i šta i kako. Sa druge strane, mediji kao što su N1, Danas, NIN, Vreme, Nedeljnik i ostali, takođe podržavaju sve ono što radi Aleksandar Vučić, znači njegovu politiku, državnu politiku, samo imaju problem sa tim kako to radi. Ponižava ih, gazi njihovo dostojanstvo, međutim to šta politiku Aleksandra Vučića podržavaju. Koja je politika Aleksandra Vučića? Šta je državna politika Republike Srbije? Pod jedan, to je EU nema alternativu. Pod dva, Srbija se pretvara u koloniju jeftine radne snage. Celim Balkanom upravlja Berlin. Mi smo za Berlin kolonija jeftine radne snage. Pod tri, uništavanje domaće privrede. Pod četiri, naseljavanje migranata. Predsednik SNS-a jasno kazao da ima plan u narednih 20 godina da umesto naših ljudi koji napuštaju zemlju, u Srbiji naseli preko milion migranata u narednih 20 godina. Ovo su njegove reči u kamere, Tanjuga je to saopštio. Posle toga je pokušao da se vadi i da kaže tobože će nam doći iz regiona, recimo Bosne i Hercegovine, valjda Rumunije, Bugarske, a u stvari iz svih tih zemalja, iz svih zemalja Balkana i bivše Jugoslavije i šire,
ljudi beže uglavnom u Nemačku. Nemačka je kolonijalna sila koja je potrebna radna snaga. Politika vlasti u Srbiji je takođe globalizam. I oni su podržani od svih globalnih medija, od svih vlada u Evropskoj uniji. Evropska unija podržava našu vlast i sve što radi u Srbiji. I njihova prenemaganja poslanika SNS-a u holu Skupštine, tobože optuživanje bivše vlasti da sluša naloge iz Brisela, Brisel, odnosno Berlin, u stvari, koji je u jagnjećoj koži Evropske unije, kontroliše i jedne i druge. A od vas, odnosno nas, poštovani građani, i u Skupštini i preko svih medija, vladajuća većina pravi budale. Odnosno, sprovode politiku EU nema alternativu, uništavaju suverenizam Srbije i tako sebe održavaju na vlasti. Od EU dobijaju pohvale i dobijaju rečenice Srbija ide u dobrom pravcu. Politika koju podržavaju svi mediji, znači i Pink Informer s jedne strane, i N1 i Danas s druge strane, takođe izdaja Kosova i Metohije. I to i jeste zvanična politika vlasti koja još traži način kako to da ostvari. Prema tome, kad pogledate ove suštinske politike vlasti u Srbiji, onda vam je potpuno jasno da ne samo Pink Informer, nego i N1 i Danas i svi ovi ostali mediji u stvari podržavaju vlast. I da su napravili jedan igrokaz, odnosno igranku za sve nas, prave nas budalama i glume neki sukob među njima. Politika Dosta je Bilo je suverenistička politika. Mi hoćemo da o budućnosti Srbije, o tome šta se dešava u Srbiji, odlučuju isključivo građani Republike Srbije preko naših institucija. Da se Srbijom ne upravlja spolja, da se sa Srbijom ne upravlja iz Berlina. Da u Srbiji, kada bude 100 godina proboja Solunskog fronta, da Skupština to obeleži, zato što smo ponosni na naše pretke. A ne da imamo poslanike vladajuće većine koji odćute takav jedan događaj. Preci nam se u grobovima prevrću, oni su svoje živote utkali u našu slobodu. Za ova teška vremena Srbiju su potrebni odgovorni, ozbiljni i trezveni ljudi. Ponosni ljudi koji će odbraniti slobodu i dostojanstvo građana Republike Srbije. Poštovani glasači SNS-a, mi znamo da na osnovu toga što gledate RTS, Pink, čitate Informer i ostale tabloide koji podržavaju vlast, vi mislite da predsednik SNS-a vodi odgovornu nacionalnu politiku i da štiti interese Republike Srbije. Meni je žao što ovo moram da vam kažem, ali predsednik Aleksandar Vučić je nemački čovek na Balkanu. On sprovodi nemačku kolonijalnu politiku na Balkanu. Meni je žao što je to tako. Ja bih voleo da to nije tako, pa da se takmičimo politički na nekim drugim temama, međutim mi se takmičimo na egzistencijalnoj temi. Ja bih voleo da predsednik SNS-a nije napravio ruglo od države, koje je nasledio od bivše vlasti, koja je takođe pravila ruglo od države, tako da među njima neke suštinske razlike nema, samo što je bivša vlast bila malo uglađenija, manje bahata, izgledali su kulturnije. Ali suštinski su radili istu stvar, pretvaranje Srbije u koloniju jeftine radne snage. DJB ne pristaje na to. O Srbiji moraju da odlučuju građani Republike Srbije, to ste vi. U Srbiji moraju da se donose odluke o Srbiji, a ne u Berlinu, u Briselu, u Moskvi, u Vašingtonu ili bilo gde drugo na svetu. Mi naravno moramo da vodimo računa o tome šta rade velike sile. Sve svetske sile su kolonijalne sile, tu ni jedna zemlja nema prijatelje. Među velikim silama postoje samo i isključivo interesi. Treba da se naučimo na to. Svaka svetska sila kolonizuje negde zarad nekog resursa. Jedino pitanje za zemlje kao što je Srbija je ko kolonizuje vas. Nas i ceo Balkan kolonizuje Nemačka. Koji resurs im treba? Pa pored svih drugih resursa, najvažniji resurs su im ljudi. To je ono što nedostaje nemačkoj industriji. Meni je žao što moja vlada, što moja skupština radi stvari koje su u interesu kolonizatora. Gandhi ima jednu čuvenu izreku koja kaže: vaš najveći neprijatelj nije kolonizator i okupator.
Vaš najveći neprijatelj je vaš sunarodnik koga plaća kolonizator. Kako plaćaju Aleksandra Vučića? Pa političkom podrškom. Podrškom za sve što radi u Srbiji i onom čuvenom rečenicom Srbija ide u dobrom pravcu, tako da mu je ostavljeno da kod kuće radi šta mu padne na pamet. A šta mu pada na pamet? Pa isto ono što je radila i prethodna vlast. Jedna duboka partokratija gde politički kadrovi, politički stranaka koji su na vlasti dolaze na najodgovornija mesta u državi. Mi zbog toga propadamo. Kao što kada, recimo, nesposoban kadar vlasti dođe na čelo gerontološkog centra u Nišu, a onda virus uđe u taj centar, zaraze se stari i bolesni ljudi, naše bake i deke, i onda četvrtina preminulih od virusa u Srbiji bude iz tog jednog staračkog doma. To vam je cena neodgovornosti. Neodgovornost vam je kada ministar Vulin, koji blage veze nema sa odbranom, postane ministar odbrane. To vam je neodgovornost. Znači, na svim najvećim i najvišim državnim funkcijama imamo marionete, ljude koji ne znaju svoj posao, koji su ili kupili diplome ili su ljudi koji samo klimaju glavom. Posledice za građane Republike Srbije su katastrofalne. Tokom ove krize Srbija je uradila sve pogrešno što je mogla da uradi, nije sačuvala stare i bolesne, i to su mogli i morali da urade, dozvolili su ulazak virusa u staračke domove, dozvolili su ulazak u bolnice među medicinsko osoblje, a s druge strane su se iživljavali nad svima nama, poštovani građani, držali nas u kućnom pritvoru i time uništili domaću privredu. Ovo dolazi na naplatu krajem leta i početkom jeseni. To svi vi preduzetnici, mala i srednja preduzeća, domaća privreda, svi vi to zajedno jako dobro znate i znate da vas čeka jako, jako težak period. Nažalost, to je tako. Dobra vest u svemu ovome je, Srbija je bogata zemlja. Samo je besomučno pljačkaju, evo, tri generacije vlasti. Crvena vlast tokom 90-ih, žuta vlast do 2012. i crna sadašnja vlast od 2012. do danas. Radi se o milijardama i desetinama milijardi evra koji su izvučene iz Srbije. Jedna svetska organizacija, Global Financial Integrity se zovu, su izračunali da se iz Srbije nelegalno izvuče godišnje 4 milijarde evra. U periodu od 10 godina to vam je 40 milijardi evra. To vam je bruto domaći proizvod Srbije. To vam je cela ekonomija Srbije. Srbija je bogata zemlja, moramo samo da izaberemo vlast koja će raditi u interesu građana, a ne u interesu kolonizatora, banaka i velikih korporacija. Onim glasačima koji ne glasaju za SNS, važno nam je da shvatimo da, pošto za vlast trenutno glasa većina građana Republike Srbije, da moramo da pridobijemo deo njih da bismo promenili vlast. Bez podrške nekih ljudi koji su do sada glasali za vlast, neće moći doći do promene. DB misli da promena mora da se desi na izborima. Znači, moramo da ubedimo deo glasača koji su do sada glasali za vlast, zgađeni onim što je radila prethodna vlast. Žuta vlast, a neki od njih i crvena vlast tokom 90-ih. Njih ne treba vređati, glasače SNS-a ne treba ponižavati, treba im predočavati činjenice. Oni misle da Aleksandar Vučić štiti državne interese i nacionalne interese. Oni misle da se lavovski bori za naše interese i ne znaju da u stvari radi za Nemačku, sprovodi nemačku kolonijalnu politiku u Srbiji, podržava globaliste, znači podržavaju ga i globalni mediji, od Clintonovi, preko Blaira, Šredera i svih ti ljudi koje je paradirao kroz Srbiju, da u Srbiju namerava da naseljava migrante, da hoće da proda Kosovo i Metohiju, da uništava domaću privredu. Ovo su stvari na koje su osetljivi glasači SNS-a. U jednom trenutku poverenje koje je lažima preko medija stekao predsednik SNS-a će nestati. U tom trenutku veliki broj glasača koji su do tada glasali za vlast će tražiti za koga da glasaju. Da vam kažem, to sigurno neće biti ni Đilas, ni Sergej. Građani će tražiti novu, suverenističku, ozbiljnu opciju koja će štititi interese Republike Srbije. Što se ovih izbora tiče,
ova igranka Đilasa oko bojkota jednostavno neće uspeti, DB neće dozvoliti da nas nasamare i da naprave situaciju u kojoj će Skupštini ostati samo bivša vlast. Jer kako sad stvari stoje, u Skupštini bi trebali da budu, pored vlasti, i Čeda, i Čanak, i Čomićka, i Đurišić, i neki iz POKS-a, verovatno. Pa bi trebalo da bude Sergej, pa bi trebalo da bude Živković, pa bi trebalo da budu Zelenović i Paunović. Znači, kompletna garnitura i onda kad to dobijete, nakon izbora Skupština će imati privid legitimiteta. E pa to moramo da sprečimo. Mi mislimo da je Đilas vodio perfidnu kampanju potapanja Saveza za Srbiju i čekali smo da se to raspetlja i vidjet ćete u narednim danima da će to postati sve više očigledno. Nama valja politički proći kroz ovu buru, ostati u igri i sačekati trenutak loma u SNS-u, pošto će predsednik SNS-a zarad dalje podrške kolonizatora morati da uradi stvari koje traže od njega, a to je izdaja Kosova i Metohije i naseljavanje migranata. To su dve ključne stvari. Politiku Nemačke i pretvaranja Srbije u koloniju jeftine radne snage već sprovodi. Ta Dinkićeva suluda politika je glavna, odnosno osnovna politika, ekonomska politika države Srbije od 5. oktobra do danas. Da ponovim još jednom, sloboda svih građana je u pitanju. Globalisti, banke i velike korporacije žele da unište demokratiju, da pobrišu suverene zemlje Evrope i da oni praktično upravljaju i vladaju ljudima. Oni žele svet koji liči na roman 1984. George Orwella. Taj svet možete da vidite na delu u Kini, gde kontrolišu ljude, gde čipuju ljude, gde imate kamere svuda postavljene koje snimaju i prepoznavaju lica, pa onda boduju ljude kompjuteri i određuju im šta mogu, šta ne mogu da rade. Poštovani građani Republike Srbije, ja ne želim takav život. Ja želim da živim kao slobodan, dostojanstven čovek. Svi mi iz Dosta je bilo, hoćemo takvu Srbiju. Slobodnu, dostojanstvenu, suverenu, državu koja radi u interesu građana, državu u kojoj se lepo i rado živi, državu iz koje naša deca ne beže. Prema tome, suverenizam će morati da pobedi globalizam, DJB su suverenisti. Ukoliko ima neki pitanja, izvolite. Mi smo kazali pre dva dana, imamo i saopštenje o tome, da nećemo dozvoliti igranku u kojoj ćemo biti prevareni. Na samom početku, još pre više od godinu dana, smo jasno kazali, bojkot je sredstvo, nije cilj. Cilj su fair i pošteni izbori. Bojkot je sredstvo kojim bi mogli da postignemo taj cilj, samo ako bojkotuje cela opozicija. Tu ne mislim na Čedu i Čanka i nove satelite vlasti, tu mislim na one političke opcije za koje građani smatraju da su opozicija. Slagali se mi sa njima ili ne. Imali smo polako krnjenje tog bojkota. Prvo su iz Saveza za Srbiju otpadali jedan po jedan, da vas podsjetim, Zelenović, Paunović, pa su se prenemagali, oni tobože idu na izbore da zaštite građane Šapca, pa da zaštite građane Paraćina, kao da građani Vračara, na primjer, ili Starog Grada, ili neki drugi opština, ne žele da budu zaštićeni, kako oni kažu. Pa Stamatović takođe u Čajetini, jel? Tako da SZS se krnjio i polako su izlazili na izbore. I niko se nije bunio protiv toga, rekli su, kao pa dobro, to je u redu. A onda se PSG odlučio da napusti bojkot. Da vam kažem, Dragan Đilas finansira i okupio je i jedan od 5 miliona i pomaže Sergeja od početka. I nijednu političku odluku, uključujući onu ulasku u politiku, nije doneo bez Dragana Đilasa. Tako da trebali bi da budemo posebno naivni ljudi, da poverujemo da on s jedne strane gura ove opcije na izbore, a da sa druge strane je zaista iskren za bojkot. Mislimo da je ovo jedna igranka u kojoj pokušavaju da ostvare cilj Evropske unije, a to je da se eliminiše sva neposlušna opozicija iz parlamenta i da ostane samo bivša i sadašnja vlast, obe pod parolom EU nema alternativu. Tako da smo rekli,
odluku o izlasku ćemo doneti nakon što prikupimo potpise. Prikupljanje potpisa smo započeli. Ljudi mogu da dođu u Nušićevu 27, to je centrala, bit će još mnogo drugih lokacija, ali nećemo čekati i dozvoliti da nas prevare. Imaju vremena da se smisle među sobom, pošto ovu igranku smo im otkrili, pa nadamo se da će im to reći nešto o tome šta da rade dalje. Ako ne, šta da radimo, DEBA više nikoga neće zvati. Mi smo, podsjetit ću vas, zvali kompletnu opoziciju 17. marta, sve narodne poslanike, da se okupimo ovde u Skupštini i da odbranimo Ustav, da sprečimo državni udar. Sve lidere opozicije, i svi su zajedno, i Đilas, i Sergej, i Lutovac, i Boško Obradović, i Vuk Jeremić, svi su rekli, nije vreme da se bavimo Ustavom. Da vam kažem, ako vam Ustav nije crvena linija, ja ne znam šta je, sa takvim ljudima DEB neće više nikada sarađivati, pošto sve dogovore koje smo imali su prekršili. I takođe mislimo da oni koji nisu bili u Skupštini nakon protivustavno uvedenog vanrednog stanja ne zaslužuju ikada više da budu poslanici. Pa razgovaramo sa dosta aktera, ali to nisu iz ove grupacije, tako da obavestit ćemo vas o tome. Svaka od njih ima neku svoju viziju, tako da da li je vreme sada za okupljanje ili ne, to je teško kazati. Ovi izbori jesu namešteni, ovi izbori jesu nepošteni, međutim, neki moralni čin bojkota je u stvari političko samoubistvo, to nije naš posao. Naš posao je da istrajemo u borbi, i da na kraju promenimo Srbiju, zbog toga smo ušli u politiku. Da ljudi nisu glasali za nas 2016. godine, kada su takođe bili namešteni izbori, mi danas ne bi mogli da se obraćamo građanima, verovatno ne bi ni postojali. Prema tome, jako je važno istrajati u borbi. Tako je. Da vam kažem, ko začuva kupus od uvođenja višestranačja u Srbiji? Na svakim izborima je ko začuvala kupus. Prema tome, trenutno uslovi su takvi da vlast ima punu podršku Evropskoj uniji za sve što radi. Dok je to tako, do promene neće doći. Naš posao je da ostanemo u borbi, da budemo tu, da gradimo politiku u direktnom kontaktu sa građanima, da, pošto nas zaobilaze svi veliki mediji, morat ćemo bez njih, označili smo ih kao političke neprijatelje, i na kraju da to poraste toliko da u trenutku kada dođe do promene, a ove geopolitičke promene će proizvesti velike promene i na Balkanu, budemo tu. Ovo je maraton, nije sprint. Ja bih voleo da je sprint, verujte mi. Međutim, maraton je... Glavni problem su mediji, znači tu nema nikakve dileme, pošto zbog tih nazovi medija mi ne možemo ni da se obratimo građanima Republike Srbije, ne mogu ni da čuju šta imamo da kažemo. Tako da ostaju društvene mreže. Evo i ovaj zvanični kanal Narodne skupštine ide preko društvene mreže YouTube. Hvala i vama. Hvala.